Hoće vam Vesna pomoći u tome? Naravno da hoće. Jel to bio jedan od razloga što si se vratila u... Znam da je i Vanja Grbić imao isto tako jednu pauzu, pa je onda odlučio bio da pomogne našim momcima 2006. na svetskom prvenstvu, ne bili došli do konačno te zlatne medalje. Jel možda sličan razlog i kod tebe? Jeste, znači, eto, kao da kažem, da sam se odmorila te 2,5 godine, da sam se nakupila pozitivne energije i evo, posle, znači, ne znam da li si ikada u stvari održala evropsko prvenstvo u Srbiji. Za nas je ovo prvi put igrati pred domaćom publikom, tako jedno veliko i važno takmičenje. Ovo, to je za mene bio veliki izazov. Znači, nisam se vratila ni u jednom trenutku da uzmem nekome mesto ili tako. Znači, želim da pomognem koliko bude mogla sa mojim iskustvom. Sad je nama da radimo i da što bolje se spremimo za to evropsko, jer ovdje se igra kod nas i nadam se da ćemo uspjeti da osvojimo jednu od medalja. Je li to olakšavajuće ili otežavajuće okolnost što se igra kod nas? Pa kako se uzme. Znači, mi smo organizatori, moramo da se spremimo najbolje što se tiče te organizacije, jer sad su se oči uprte u Srbiji, u Beograd, iz Zrenjanin, kako će to sve da ispadne. Mi smo direktni promoteri ovog našeg evropskog prvenstva, plus igramo pred našom publikom, ali u svakom slučaju to je jedna naša dodatna injekcija da igramo što bolje. Da se razumijem da svi oni koji misle kao odbojka, to nije toliko naporno, vi jako naporno radite. Imate treninge koliko, 2 puta dnevno, ako se ne varam. Sad, jeste se sad vratili ponovno na onaj bazični deo priprema, pošto ste to imali na početku, ili sad sve vreme trenirate samo tehniku, ako može tako da se kaže, i one neke, uigravate neke kombinacije, ispravljate greške koje ste imali u prethodnim utakmicama? Pa, ove godine se priprema malo razlikuju, s obzirom da smo zaista imali jako kratak vremenski period pre prve utakmice u toj Euroligi, tako da nije bilo mogućnosti za klasične bazične pripreme, tako sve nekako usput rađeno i uglavnom smo radili sve te neke stvari za vreme utakmica. Tako da je to bilo još dodatno teže, ali u neku ruku lakše s tim što smo izbjegli sva neka ta mučna i dosadna trčanja i to moram da kažem jer je tako. Tako da ne znam sad. Nećeš imati problem sad sa kondicionim trenerom, ako gleda u 10, ja znam da imate u 10 trening u Šumicama. Mi to njemu stalno kažemo, on to vrlo dobro zna, ali mi to radimo u svakom slučaju bez pogovora. Mislim, zna da nam neke stvari teško padaju, ali to se sve odradi jer znamo da nam to treba. Tako da ne znam sad, ovo će više biti, vjerojatno ćemo se posvetiti u igravanju i nekim tehničkim i taktičkim detaljima. Suzana, koji deo priprema ti najmanje voliš? Ovo što je Joca rekla, to fizičko spremanje, da, naravno, trčanje je svakako teško, ali opet znamo da nam to jako, jako koristi i onda maksimalno odradimo to, znamo da ćemo biti spremni kad bude najpotrebno. Čekajte, li imate vremena za odmor? Sad, slušajući vas, kao da nemate. U toj pitanje koje nisi smela da postavi. Pa, da vam objasnim kako izgleda jedna naša takmičarska sezona. Od novembra smo sa klubom, znači imamo sva takmičenja, evropski kupovi, sve zavisi šta klub igra u toj sezoni. Onda u maju se to sve lepo završi, a onda mi imamo toliko vremena da uhvatimo prvi let, da dođemo za Beograd i već sutra nam počinje pripreme. I onda celo leto do odlaska u sledeći klub. Tako da jako malo vremena ima, nemoguće je imati neki svoj privatan život. Imam sreće, evo našla sam i muž, imam i dete, ja stvarno vama ne znam gdje imam. Da, imali ste sad sreću, dobili ste čak 4 dana slobodno posle osvajanja 3. uzastopne Evropske lige. Moram kažem da je Srbija jedini pobednik do sada, pošto je tek 3. izdanje takmičenja. Međutim, koliko sam primetio, s vremena na vreme, između ostalog i zbog sponzora reprezentacije i zbog odnosa koje reprezentacija ima sa svojim glavnim sponzorom, imate neku priliku da uradite ovako nešto što naši gledalci mogu da vide na malim ekranima. Koliko vam ovako nešto pomogne da se opustite u tom napornom periodu dok trenirate? Pa normalno, prvo prije nam izuzetno. Pre svega smo žene, devojke, osobe kao i svake druge koje imaju potrebu da se osete lepom, da se našminkaju s vremena na vreme, da obuku neku suknjicu i haljinicu. Tako da, zaista nam je ovo i više nego prijelo što se odradilo sa Monom, sa RTS-om i ne znam, nadam se će toga biti još i u budućnosti, mada moram da kažem da mi imamo neko malo iskustvo u svemu to, s obzirom na reklame koje smo odradili. Ali nikad nije dovoljno, stvarno, kad jedna žena
u pitanju, stalno biti u opremi, sport koji stvarno nije dovoljno, tako jednom u... Evo vidimo to ovdje, da objasnim odmah, koliko ste visoka? 196. Ti si, nisi najviše igračica, jesi najviše igračica još uvijek, a Suzana, koliko ste visoka? 167. I vas dve ste trimerke, ako se ne varam? Već 5 godina. Kako to funkcioniš? Ja to znam, jeste uzeli kao prosječnu visinu? Poglavnom ležimo, tako komuniciramo. Ona u svom krevetu, ja u mom i šalim se, nije. I to je zaista jedno prijateljstvo koje se odmah razvilo i odmah smo se, naše karakterno smo slične, iako fizički je kompletna ono razlika. Tako da i ovako prijatno se dosta družimo, tako da. Pa da. Vesna, ko je cimer s tobom? Pa trebao sam sama. To je dobro ili loše? Pa kako se uzmem, vjerojatno što sam starija, sam mi više prija samoća, onako. Ne šalim se, čekam Jelenu da dođe, pošto je Jelena operisana, trebalo bi da se priključi reprezentaciji za 2-3 dana. Jer radi se o Jeleni Nikolić, da ne bude zapravo. Da, trenutno sada sam sama, ali kad krenu ove utakmice i ta takmičenja, onda ću imati cimer. Upravo su mi javili iz režije da je vreme da napravimo malu pauzu. Pre nego što vas pustim da odete, da ne biste zakasnili na trening, da ne biste i vi i ja imali problem, kako vam se čini u studiju, volite vi ovako malo, je vam prije ovo, iako je ovako prilično rano, je vam prije malo da pobegnete iz karantina? Ili i dalje ne smete da odgovorite na to pitanje? Ne, kao što smo rekli, ovaj naš, znači, što igramo odbojku i što smo eto tako malo poznate ličnosti, ovo je naša obaveza da se pojavljujemo, znači da direktno promovišemo odbojku, reprezentaciju, a i nas same, znači sve što se mora nije teško. Nadam se da će sljedeći puta kada se budemo vidjeli da ćete imati dobre vesti sa Grand Prix-a i sa Evropskog prvenstva. Hvala vam još jednom. Hvala. I nadam se da se selektor neće mnogo ljutiti ako malo zakasnite na trening. Imate vremena još uvijek. Hvala vam još jednom. Dakle, družili ste se sa Gordanom i sa mnom, sa našim odbojkašicama. Ajde, znamo ko su Vesnom, Suzanom i Jovanom. Sad idemo na malu pauzu, a onda sledi onaj muzički deo jutarnjeg programa. Hvala.